Dobar dan, vi ste na kanalu Glasa javnosti. U moru loših ili, kako bi neki rekli, ne baš dobrih vesti, u ovoj emisiji bavit ćemo se, za razliku od toga, dobrim vestima. I tim povodom naš gost je Miša Mihajlo Kravcev, slikar i pisac. Dobar dan i dobrodošli. Hvala. Pa evo, da pomenemo koje su te dobre vesti koje su upravo ovih dana stigle, a odnose se na vas i na vaše stvaralaštvo. Pa ima ih mnogo. Ima ih mnogo i to je dobro. Naprimer, osvojili ste prestižnu nagradu Giotto, međunarodnu nagradu za slikarstvo, koja se dodeljuje u Italiji. Nedavno je bila i svečana promocija vaše nove knjige, Hram belih konja, a uvršteni ste i u enciklopediju Oxford. Pa evo, šta je od svega ovoga vas najviše obradovalo? Pa sve me nije nekako obradovalo. Zbog čega? Pa ovu knjigu dosta verujem, ali kasnije ćemo pričati o tome. Nagrada Giottova je jedna vrlo lepa nagrada koja, ona postoji na Wikipediji. Mnogi kulturni radnici nisu čuli za nju. Iz prostog razloga što ona nije do sada bila konektovana sa našim umetnicima. Ona se dodeljuje u više kategorija. Sama činjenica, znači upravo danas, kroz nekih 6-7 sati sam, ja neću biti tamo, jel? Iz mnogo razloga, to možemo posle pričamo, ono će biti dodeljeno u Vatikanu u jednoj svečanoj sali, što samo govori o sebi, o vrednosti i veličini nagrade. Ona je rezervisan isključio za VIP umetnike koji su već priznati, koji su u svetskom vrhu. Tako da je to za mene zaista, ja znam kad su me kandidovali uopšte, ja sam bio počašćen, pa sam ušao prvi 20, pa sam bio počašćen, pa sam ušao prvi 10, pa sam rekao vidi, pa kad sam ušao prvih 5, onda sam se već mi je bilo jako drago. I sad sam dobio tu nagradu za simbolizam u slikarstvu, kako su mi objasnili, gospođa Mičeli mi je to objasnila putem jedne poruke, da ja najviše vraćam slikarstvo u slikarstvu. U ovoj seri banana zalepljenih na zid svega ovoga, da ja slikarstvo vraćam slikarstvo i zato sam negde ponosan. Evo, moram ovom prilikom da pročitam makar deo onoga što je tim povodom likovni kritičar i počasni umetnički direktor te nagrade, Melinda Mičeli, napisala o vašem slikarstvu. Da napomenem, samo deo onoga, a sve je u superlativima, mogu reći. Vaša, odnosno kako ona piše, njegova poetska i literarna osetljivost izbija u njegovom slikarskom univerzumu. Miša Mihajlo Kravčev je prva nagrada za simboličnu umetnost za njegove mitološke vizije sa divnim šrafiranjem. Izvinite, ona je pogrešila C i Č, pošto... Da, ja sam pogrešno pročitala simboličku. Italijani su uvek do sada pisali Kravcev, znači ona je prva pogrešila sa Č, okej? I kaže, između ostalog i sledeće, Mišin konj izražava pokret, uzbuđenje, strast, zamah, međuprožimanje, prevazilaženje nedaća, slobodu, plodnost, šarm i moć, snagu, mudrost, preporod. Njegovo delo je prožeto snažnim simbolima koji nose slojevita značenja i duboko su ukorenjeni u tradicijama svih tradicija i loza. Gde je priroda, apsolutna boginja majka, poštovana i proslavljena sa svojim božanstvima koje upravljaju šumama, poljima, vodama, koje učestvuju u obredima života, prateći i smrt. Šta kažete vi na ovo kada čujete sve ovo što je napisano o vašem slikarstvu? Ja sam fasciniran. Ja ovo sada slušam prvi put. Ja nisam stigao da otvaram svu italijansku štampu. I gospođa Melinda nije imala mnogo vremena zbog organizacije nagrade, ona će mi poslati kritiku, ali nije mi još poslala zvaničnu. Ja sam fasciniran, ovo je, znate, kad nešto radite, vidite da je neko razumeo to što radite i da vas je pogodio u svaku dlaku. Eto, zaista sam fasciniran. Znači, da? Izvinite, znači, evo da kažem samo još jednu stvar, to je nagrada. Ova nagrada jeste, zašto je ona važna? Ona meni sada otvara onaj put da budem više neka vrsta Rolls Royce-a nego nekoga koji je savremen. Znači, sa ovom nagradom ja ulazim u onu kategoriju slikara koji otkupljaju muzeji, vjerojatno će mi cena porastiti, mada sam ja i do sada predavao dobro. Ali kada u svetu primete ono što sam ja želeo da kažem, meni je to možda i mnogo važnije. Zaista. A želi ste da kažete, pored ovoga što je Melinda navela, da li biste još nešto dodali, šta biste želeli da kažete tim svojim simboličnim slikarstvom?
Pa ja sam govorio da je slikarstvo jedan, znači, ona prva naša energija, onaj prvi stepen koji odvaja čoveka prema Bogu, prema nama. Jer zvuk se čuje, zvuk se ne vidi, a slikarstvo se vidi. Slikarstvo na nemi način simbolima daje. To je otprilike kao kada je Einstein rekao Charlie Chaplinu, ja se tebi divim, ti ne govoriš, a svi te razumeju. To je otprilike tako. Znači, slikarstvo je nešto što ima arhetipove u sebi. Šta je lepota? Ja tu uvek govorim, lepota je najjasniji trag da je duša u nama, da je kosmos u nama. Jer mi svi reagujemo na lepo. Ali, kada nam je nešto zaista lepo, mi ćemo žmuriti. I kad je lep zalog, i kad se ljubimo, i kada zaista uživamo, kada je lep dodir, mi ćemo svi zažmuriti stvari. I gledat ćemo unutrašnjim očima, a ne spoljašnjim očima. Zato se ja trudim da slikam ono što gledamo unutrašnjim očima. Jer danas u vreme fotoaparata, ovog telefona našeg, pa dvorski slikari apsolutno više nemaju vrednost. To će svaki telefon raditi mnogo bolje od nas. Odnosno mnogo brže, ja to kao zanatlije moram znati da uradim. Ali samim tim što ću ja dati arhetipa koji će čovjeka pogađati tamo gde jeste. Znači, da se ja to, vi ste primetili možda na mojim slikama, ja nikada nisam slikao otkinute glave, patnju, bolovo, ja to neću slikati, jer ja nemam pravo da prenosim ono što već ljude vraća na dole. Postoje dve grupe ljudi. Neko govori o Bogu i đavolu, ja govorim ovako. Jedna grupa duša ide na gore i oni se spajaju. Druga grupa duša putuje na dole u tom putu i oni malo idu razdvajaju. Ja shvatam da je moj zadatak, ako se već bavim nečim što može da utiče na druge ljude, shvatam da je moralno da taj utici bude prema spajanju i prema onome da bude ljudima ono što je lepa, ne ono što je ružno. To je, ako me razumete što hoću da kažem. To sam uvijek pričao u mojim knjigama i svuda, u mojim esejima, u monografiji svuda. Svaka boja, svaka nota ima svoje tačno mesto u prirodi. Kao što svaki glas, svako slovo ima svoje mesto u prirodi. I to što mi nismo učili azbuku slika i boja, to je drugo. Ona postoji u nama i mi je svi u duši znamo. Ja se trudim da to izgleda, očigledno sam to naučio da prilično vešto radim. Da, lepo je pričati o lepoti, mada i život znamo, ima i onu ružniju stranu, da li je bolje ignorisati ili je to zapravo neki pokušaj borbe protiv tog ružnog kroz lepo koje vi stvarate. Govori da sreća nije slučajna. Čovjek koji ima sreću, u stvari čovjek koji je podigao sebe na taj nivo, da sada odatle može imati sreću. Čovjek koji nema sreće je neko ko sebe nije podigao na taj nivo. Stvari, mi smo svi raspitani u nekoj trećini, mi sada živimo jedno stampedo, koji meni dosta smeta, ne zašto je stampedo, ja to vidim, ja neću ulaziti tamo, kao što se neću gurati na stadion. Ali, mi sad živimo i jedne trećine, svi jedni druga podmećamo nogu, laktamo se, familija sprečava familiju. Ja tako ne živim. Jer u tom životu nema sreće. I ne može biti. Ali ako sam ja zadovoljan, mi smo svi naučili da moramo uzeti ugodne stvari ili oteti, zgrabiti ugodne stvari. Zgrabiti ne znači zadržati i posjedovati. Ako stvar želi da imate, vi ćete imati. Bilo čovjek, bilo stvar. Ona se može i pokvariti. Znači, postoje one posvesne stvari koje su nama mnogo jače. Drugo, mi svi jednostavno imamo taj trenutak kada, evo recimo, ja sam sada sve udobno. Ja nijednog sekunda nisam razmišljao da li ću sesti pristojno ili ne zbog kamere. Ja sam poslušao moje telo i zauzeo onaj položaj kako sam ja sada osetio. Ako sam ja potpuno... Prirodno. Bravo. Ako sam ja potpuno opušten, moje telo će zauzeti najbolji mogući položaj. Ako nije, ja ću negde napraviti smetnju koja će se spoljiti kasnije, zbog koje nešto drugo neću moći da vidim, da osetim, da smislim i u krug. Ako ja zadovoljim sebe u svim sitnicama, e onda ja nešto mogu da kažem. Ako ja ne mogu sebi da pomognem, onda ja, pa malo ću se sad izraziti, oprostite mi, ali moram se tako izraziti, ja ne želim da masturbiram po ljudima, jer to nije lepo. Ja ne želim da se praznim po ljudima, jer to ni ja ne bih volao da meni neko radi. Pa. Drugim rečima, želite ljudima da priredite zadovoljstvo obostrano, odnosno da im priredite nešto lepo i prijatno. Zadovoljstvo mora biti obostrano. I kroz slike, i kroz knjige. Pa ja se nadam za sada. U slikama sam malo više uspeo internacionalno. Veoma bih volio da to bude sa knjigama, naravno. Kada već govorimo o nagradi Džoto, da završimo i time, pomenuli ste da, nažalost, ne možete da dođete na dodelu nagrade. To je zaista šteta. Ja sam mogao da dođem na dodelu nagrade, ali sam smatrao da je ovoga puta to bolje da prođe tako, iz mnogo tehničkih razloga. Iz kojih razloga?
Pa prvo treba i da organizujem put u veoma kratkom roku, a sad im je kampanja za knjigu, što sam već rekao, Italijani to znaju. Drugo, ono što mi je drago, ja sam sad dobio nagrade ljudi koje nikada u životu nisam vidio, niti sam ih upoznao. A smatram da je lepše da ih upoznam kada jednog dana, kada malo kasnije odem u Italiju, budem mogli lepše popričati. Jer nagrada je jedan parti na kome svi imaju 5 sekundi da pričaju jedno sa drugim. Ja smatram da je mnogo lepše da gospođu Micheli upoznam u prirodi. Jer, znate šta, svuda u svetu nagradi kod nas pogotovo, nagrade se dobiju preko veze ovako i onako. To što sam ja dobio nagradu od osoba koje ne poznajem, koje me nikad nisu videle, ja sam posebno ponosan na to. Ako me razumete šta je. Ja mislim da će me svi koji gledaju sada shvatiti šta je u stvari priča. To je još veći uspeh. To je onda zaista uspeh. To je onda pravi, pravi uspeh. Baš sam gledao, ne te smeti mnogo, baš sam gledao da li u finalu ima neki Ukrajinac, pa sam se pitao. Kad sam ušao u pet, gledao sam da li ima Ukrajinac. Biće iskreno. Pošto ste vi poreklom Rus, zapravo. Rus. Oni su nekom času, bio sam video jedan link gde piše lepo srpski slikar ruskog porekla. Znači, zaista ja nemam šta da zamerim, nigde nisam bio diskriminisan, što se negde dešava, znači ovo nije ekipa koja to tako radi, zatim skinem kapu. A nisam otišao na dodelu nagrade, otići ću u Italiju, upoznaćemo se. Bio sam mnogo puta u Italiji. Imaćete više vremena za upoznavanje. Italija voli mene, u Italiji sam neka vrsta zvezda slikarska. I izlagali ste u Milanu, u Veneciji, da li još negde? Pa uglavnom je to bilo u Milanu i Veneciji. I u Rimu se ima jedno kolektno, dobro, to je. Pričat ćemo i kasnije o vašem slikarstvu, ali da, kada smo već kod tih lepih vesti, da pređemo na drugu lepu vest, to je nedavno bila svečana promocija vašeg novog romana Hram belih konja u Ruskom caru u Beogradu. Evo, pročitat ću sada opet, poslužit ću se rečima oni koji se sigurno bolje razumeju od mene u književnost. Tamara Krstić iz izdavačke kuće Blum, koja je štampala knjigu, je napisala sledeće. Hram belih konja je uzvišeno mesto duše i prostor u kome su utkane čovekove žudnje, vere i nade da se snagom ljubavi, pravednosti, iskrenosti, dobronamernosti može izgraditi slobodnija ljudska zajednica i živeti u skladu sa prirodom, sobom i drugim ljudima, a stići do jednog takvog društva za Mišu Kravceva značilo je na konju otići u davnu prošlost, u galopu pripovedati o nestanku jedne civilizacije i nastanku nove, suočiti se sa slabostima, manama i tamnom stranom čovjekove prirode, suprotstaviti se emotivnošću, lepotom i snagom reči toj večitoj borbi za vlast i moć koju prate intrige, pronevere, savezi iz interesa, izdaje, ubistva, razuzdana slavlja, poroci, divlji nagoni i strasti. Ovo je jedan od onih romana koji se čita u jednom dahu, ali se zato dugo pamti. Šta biste vi na ovo još dodali o svom novom romanu? Evo, ja ću budem danas ekskluzivan, tako sam rešio, iz poštovanja prema glasu javnosti. Izvolite. Što je moja lična. Znači, ja do sada nikad nisam mnogo pričao o mojim knjigama napred. Evo, ja ću malo pričati o ovoj knjizi, o tome šta je unutra, šta je u koricama. Ovo je meni jako draga knjiga. Ovo je knjiga koju sam ja imao u glavi. Znate, sam dugo pisao priču o harfi, jako dugo. Sam napisao priču o harfi, 11. juna sam je završio. Pamtim, znači, rekao sam čovjek, ja sam napisao priču o harfi, konačno. To bi 11. juni prošle godine. Posle samo 3 dana ja sam imao naslov u glavi Hram belih konja i radnji, ja sam odmah krenuo Hram belih konja, otprilike za 1,5 meseca, ne ponad 2 meseca, ja sam ga završio, to je izletelo iz mene po onoj inerciji, inspiraciji, kako to ponekad ide. Hram belih konja je prestanak jedne civilizacije i početak druge, ali kao i sve civilizacije koje prolaze, kao i ova današnja, u takvim trenucima ispliva sve ono najgore i sve ono najjače, najljudskije. Čovečanstvo nikada nisu vodile vrline, već kompleksi. Kompleksi povedu, a onda vrline to korikuju. Ili balansiraju sa tim. I uvek je bilo tako. To je to što sam ja spomenuo. Ja tu govorim kako nastaje religija, kako nastaju verski običaj, kako nastaje sve. Znači, ja sam istoriju, to ljudi znaju da ja imam malom prstu antičku istoriju, ovo, to je moja velika ljubav koju sam se ja bavio, sva mesta. Osim jednog mesta, to ću čitavci lako vidjeti kogu u oba ova moja romana, ja sam mi lično obišao i proučio, upravo zato što sam pisao tamo. Ja sam to pisao na onaj starinski način. Ali Hram belih konja je nešto što ima duboku emociju i veliku brzinu. Hram belih konja ide brzinom Indiana Jonesa. Svi koji su ga čitali, niko ga nije čitao duže od 2,5 dana. I to oni ljudi koji su imali velike obaveze pri tamo, što mi je posebno bilo drago. Drugo, Hram belih konja ima dosta
lastinih scena, ako mogu tako da kažem, ali one su potpuno u funkciji knjige. Nisam otišao u pornografiju, znam da nisam otišao sam do... Toliko sam, dovoljno sam već zanatlija da sam to mogao tako da uradim. Tako da i oni koji su voljeli onih 50 nijansi sive će naći pa nešto za sebe u ovoj knjizi. Ali ima mnogo dublje knjige, ove knjige koje se bavi, znači što bi Miša rekao, svaka sličnost sa današnjicom je slučaj. Upravo sam to htjela da vas pitam, pošto je reč, kako je navedeno, o nestanku jedne i nastanku nove civilizacije. Mnogi govore da je ovo današnje vreme zapravo kraj svega onoga do sada što je bilo i da nastaje nešto novo, da je novi odnos snaga. Znači, da li to ima veze i sa današnjicom, iako ste malo pre to demantovali? Da li ima neke makar sličnosti? Da li je to makar bilo inspiracija za vašu knjigu? Pa, inspiracija za moju knjigu je bilo nešto drugo. A ono što je logičan posljedica moje knjige, ono što se uvijek dešava, to je ono što ja uvijek vidim. Ja vidim. Ja malo dublje posmatram epohi i vidim kako one nastaju i smenjuju se. Svaki put kada epoha prolazi, uvijek dolazi nešto novo, nikada nije kraj. Ja vidim da dolazi rat, ali čovječanstvo neće biti zatrto, nije to baš tako lako da se uradi. Oni mangupi koji misle da vode život, oni ne vode prirodu, njih je napravila priroda. I ako se prirodi dosta, ono će kinuti i izbaciti ih. Tako da, ja sam to uvek govorio, kao što mi imamo višak virusa, onda samo kinemo i oni izađu napolje neko velika mene. Prilike je to tako, ja to tako vidim. Ali ova civilizacija zaista jeste došla pred kraj ovakva kakva je. To ne znači da je kraj sveta. To samo znači da se moramo adaptirati na nešto što će doći, a to zaista dolazi. A oni koji ne mogu da vide u 65. 68. šta se deša, onda, znači prvo je napravljen hipi pokret, koji je bio protiv svih država, onda se u nekom selu u Sred Amerike spontano okupilo milijani nešto ljudi u Woodstocku. Odmah posle toga sve države ovoga sveta... Što niko nije očekivao? Ne, što skoro niko nije spojio. Odmah posle toga sve države počinu da prodaju drogu zvanično, odnosno raznim kanalima. Musical Kosa, koji je protiv svih država, koji je potpuno van, koji bi u nekom drugom dobu bio van zakona. On je protežiran svuda u neverovatnom obimu, zar ne? Kada su kroz jedno 4-5 godina miroljubivi hipi pokret zamenili za punk, punk je krenuo dalje i onda je krenuo ovaj novi svetski poredak kakav jeste. To se toliko lako vidi iz aviona da je zaista nije čudno kako to ne primećuje niko. A vidim da malo ljudi to primeće. Ova civilizacija sada smeta nekom načinu života koji sam ja volio i na koji smo mi navikli. Jer svi izumi, ja sam uvijek govorio, 20. vek je najgori vek u istoriji čovečanstva, nedavno dva svjetska rata, bodljikave žice, konc logore, bojne otrove, prisluškivanje. Znači sve što je tehnologija 20. veka, pa na ovom ono je potrebno više protiv čoveka i za kontrolu čoveka, nego za dobrobit čoveka. A ja imam običaj da kažem da sve što je jedan čovek smislio, on je to smislio za sve ostale ljude, od naočara, televizora, sedišta. Znači, sve što mi imamo oko nas, to je neko nekada smislio u stvari sa idejom da bi svim ljudima bilo bolje. Ja ne volim da smemo na jednom pećinskom čoveku, jer to što mi jedemo iz tanjira ili sedimo na stolici, to je on osmislio za nas, u principu, ako me razumete što hoće, kažem. I u tom maniru sama priroda koriguje. I to je ono što ja kažem, kompleksi vode, a ostalo koriguje. Neko pokušao očigledno stavi sve pod jednu kapu, to je dobro, ja jesam za jednost, uvek ću biti za jednost, ali nikada neću biti za silu. Kao što nikada neću brati zelene trešnje, jer mi neće biti ukusno. Da, ali čovjek je izmislio i bombe i oružje, nažalost. Nije izmislio samo dobre, već i loše stvari. Pa o tom i govorim. To mi govorim, to je ekspanzija 20. veka. A šta sada sa 21. vekom? Mislili ste da je 20. najgori, da li je ovaj 21. 21. je nastavak 20. ili 21. donosi jednu promenu, to sad svi možemo da vidimo. Pa kad spremate kuću, vi morate prvo sve da rastvorite, pa onda da spremite. Ja mislim da je sada taj proces. Neki novi početak. Potpuno novi početak. Ja ne mislim da ljudi će preživjeti. Šta god se dešava, ljudi će preživjeti. Ja ne bih da sam pričao ni o COVID-u, ni o ome, ni o onome. Glupo je da pričam ni o vremenskim uslovima, ni o čudnim promenama vremena, ni o čudnim trakama po nebu. Ja o tome sada neću pričati. Da pričamo još uvek o knjizi, o vašoj novoj knjizi, u toku je i sajam knjiga, a također bi se nadovezala na to da je rečeno između ostalog da vi svoju novu knjigu smatrate svojim životnim delom. Da li to tačno, izbog čega? Moje životno delo u stvari priča o harfi, a ovo mi je možda najdraže delo.
da li sećate starog umetničkog klizanja? Ova knjiga su egzibicije koje su bile nedeljom, koje moja majka volila da gleda, a priča o harfi je moja, onaj obavezni deo kada se u stvari uzima medalje. I onaj nastup kada se uzima medalje. Priča o harfi je spora, priča o harfi je jako duboka, je moj prijatelj, pošto ja nisam mason, ja to smem da kažem, mason on mi je rekao, ovo je Biblija, čovječ, ti nisi svesno šta si napisao. Ja zaista jesam dao jako, jako mnogo tih podatak i svega, ja zaista neću biti skroman, ja zaista istoriju i simboliku, stvarno imam u malom prstu i vrlo je malo ljudi koje poznaju na mom nivou. Velika većina tog znanja je već u priči o harfi, ali priču o harfi ne mogu da prepričam, a da bude jasno. Ja ne mogu ni Hrambe ili Konja prepričam, a da bude jasno. Treba čitati i treba doživeti, vrlo. To da, pa svaki dobar film, knjigu, oni vam mogu prepričati, ali da li će to biti taj utisak? Svako dobro delo mora imati onu dubinu i onu svoju boju, osjećanje koje nosi sa sobom i onda je to to. Hram belih konja ima jednu simboliku koja je veoma bitna. Hram belih konja ima brzinu i dubinu, uspeo sam to nekako da postavim na svom, kako bih nazvao, ono ludilo inspiracije, ali zaista sam bio u napunu inspiracije. Zanosu inspiracije. U zanosu sam bio potpuno zanosu. Hram belih konja je... To je jedna velika borba za vlast i svi u stvari rade ono, ja sam tačno znao gde moram da izronim, ja sam morao da izronim u stari krista svetnice koja nose zmije sa repatim bahantkinjama i da dovedem kako je došlo do toga, a da pri tome uvedem religiju i da sve promenim. A u stvari su svi odnosi kao i danas. Znači imamo, s jedne strane imamo besne žene, da su muškarci na brodu i stalno plove, imamo vladara koji zna da se nešto može desiti, ali ne sme da napravi paniku i on pokuša na to da napravi flotu za evakuaciju. Oni se svi drogiraju kakao, kao što je to bio običaj. I kasnije sve do predkolumbovske Amerike. Vlasnik najveće plantaže kakao već počne sipa sastojke u kakao da bi se ljudi vezali, da bi ga koristili više, da bi više zaradio, želi da preuzme vlasnik u sin, želi da preuzme vlast od njega. Jedna sveštenica želi da preuzme religiju, vlast, svi pokušaju da preuzme vlast i religiju. Mnogo je seksa, mnogo je toga. Znači, oni su bili u jednoj fazi koja potreće na ovu današnju. Oni gotovo da nemaju emocije. Oni imaju samo neke razudane orgije pod uticajem droge, otprilike tako. Poredite sa današnjim vremenom. Upravo je to bila i moja asocijacija dok ste sve ovo govorili, a verujem i gledalaca koji ovo gledaju. Ali hram upravo belih konja, to je u stvari, ja sam ovde najviše objasnio zašto ja slikam konja. Svaka čast Melindi Mičeli, zaista, odlična ubola. Ali ona nije čitala Hram belih konja. A ja ću se potruditi da ga ona pročita i tu prevodu. Znači, konj ima jednu svoju veliku specifičnost. Evo, upotrebit ću, mada ovo nije konj koga sam ja crtao i nije. Konj ima muška prsa i ženske sapi. Kad ja slikam konj, ako naglasim sapi, on je ženka. Ako naglasim prsa, on je mužik. I to je jednostavno tako. I to je životinja koja ima oba pola u sebi, koja nas podsjeća su mi svi, samo jedna polovina. Da naši celo zajedničko biće mora imati dva pola, dve osobe koje čine par. I to je konj. I konj je jedina životinja koja nema rep, koja je bičolik i kome informacije iz repića kao čoveku se vraća ka mozgu. On tamo ima divni rep koji je isto kao što je kosa. Kosa je jedini deo ovre koja se vidi. Znači konj ima kosu i na prednjem delu i na zadnjem delu. I jedine takve životinje u prirodi. Da, eto i objašnjenje zbog čega i slikate konje, a i pišete simbolično se pozivajući i na konje, odnosno Hram belih konja. Ali da pomenemo i druge vaše knjige, pošto ste nekoliko knjiga napisali. Proleće jednoglava, Anđeo slučajnosti, Velmer raznosač ideja, Saga o zvezdi, Priča o harfi koju ste već pomenuli. Da li one sve imaju zajedničku nit? Možda sam neku knjigu propustila. A da pomenemo, recimo, eto, to je ono što je veoma zanimljivo, da ste Proleće jednoglava napisali za 19 godina i to za 2 dana u jednom dahu, moglo bi se reći. I mnogi tu knjigu upoređuju sa Malim princem, iako kažu da je to knjiga i za decu i za odrasle, što je vrlo teško postići. To nije knjiga za decu, tu deca ne mogu tu knjigu da razumeju. Ja ne znam kako je to nastalo, ali to jeste jedna od onih knjige koja je od 7 do 77, kao i politikni zabavnik. To da. Ali dubinu njega dete ne može vidjeti. Znači, za Proleće jednoglava mora imati bar 16 godina. Zato sam siguran. Proleće jednoglava je 30. decembar, jedan
mislim da je to 82. na treću, kada ja listam stare zabavnike koji su mene othranili, vaspitali. Svi smo ih čitali. Bravo, da. Onda znate o čemu pričam. Ja sam volao da ponekad uzmem u gomilu stari zabavnik koje sam sve čuo da ih ponovo listi. Vidio sam na sliku jednog glava i lavica, najpod mi izletela priča. Samo sam uzeo neku svoju... Ne, nije bila svetska, bili su peliri, onaj tabak pelire bio u fioci. Ja sam samo počeo da pišem i nisam stao. Onda me zvao drugo, ćemo na Novu godinu, pusti me radi. Šta je radi, pusti me radi. I završio sam to glava tu oko Nove godine. I bilo mi drago što sam ga napisao. Hemijskom olovkom u rukopis, ono starinski. Kasnije sam ga prekucao, kasnije to je bilo, kasnije sam ga štampao, mnogo kasnije. To mi je draga knjiga. Veoma raznostač ideja, ili prosti rečeno nađe o slučajnosti, što je pun naziv te knjige, to sam napisao godinu i pa dana kasnije. Tada sam hteo da napišem nešto veliko, možda sam bio nevešt, možda nisam, sad vidim da je to jako dobra knjiga. Prvo mi se učinilo da to nije tako vešto napisano kao što su Harfi, Hram, Beli konja, da sam otišao malo u širinu, gde ne treba malo u dubinu, gde ne to stvari nisam, stvari knjiga odlična. Samo ja se ja nisam bavio mnogo propagandno te knjige, to mi možda krivi, tu sam knjigu nekako najviše zapostavio propagandno smislu tvih ostalih. Sago Zvezdi je u jednom trenutku, to je bilo ono bombardovanje. Ja već shvatam šta će biti i shvatam da mogu da se bavim nečim, a mogu i da se nerviram. Ja biram da se bavim nečim, pišem Sago Zvezdi. I ne razmišljate o bombama? Pa morao sam da razmišljam, ali ništa novo nisam mogao da zaključim, da shvatim što već nisam znao. Tako da... Niti ste mogli našto da učinite protiv toga trenutno. Ja to stalno pričam, ja znam šta mogu, šta ne mogu. Ono što ne mogu, ja se neću baviti sa tim. Da li ove knjige imaju neku zajedničku nit, osim toga što je autor isti? Da li može, neki kažu da tu postoji trilogija ili ne? Svojevrsna trilogija. Ja sam sada napisao roman, još jedan, znači imam zbirku kratkih priča koji sam napisao odmah posle ove knjige, to ću štampati sledeće, koji se zove Beogradski baštovan i druge tople priče. A sledeće knjige u krugu, radni naziv za sad u krugu ima vremena ili u krugu ima svetlosti, to ću još odlučiti, ona počinje u 10.000 godina pre nove ere, završava se u 27. veku. Vrlo je specifični, tu negde postoji jedan deo koji bi se možda mogao nazvati trilogija. Ali trilogija Hram Beli konja su tri odvojene knjige, više kao tri tome jedne knjige. Oni su kao Gospodar prstova 1, 2 i 3, oni su iste radnje potpuno nastavljene, samo se mesto menja. Dobro, hoćemo li sada da se vratimo malo slikarstvu? Ajde. Imali ste mnogo i samostalnih izložbi i kod nas i u svetu, već smo neke pomenuli, da pomenemo i Stockholm. Nagrade, da li možemo još neku nagradu da pomenemo? Ja nisam dobio mnogo nagrada, imam nekoliko nagrada kao mlađi slikar, mnogo nagrada nisam dobio zato što, pa ne bi sad glasno o tome, ali dobijanje nagrada kod nas je pitanje establishmenta i pitanje pozicije u establishmentu. To je nešto što ja nikada nisam laktao, jednostavno me to nije ni zanimljivo, čak nije nisam član ULUS-a. Zašto nisam? Zbog čega? Pa ja li to smatram da bi ULUS trebao da zove mene, da sam ja to zaslužio sa svim onim što sam ja uradio za srpsko slikarstvo. I smatram da ne bi bilo fair da ja sada nosim slike, da meni ocenjuju neki koji nisu više uradili od mene. Ako me razumete, mislim, ne niko da šta. Samo smatram da bi ja automatski morao biti član ULUS-a. I da sam to više nego zaslužio svim što sam uradio. Kao što bih odavno morao biti član udruženja književnika. Ali... Ja ne želim da se borim za vlast, ne želim da budem predsednik, podpredsednik, pravim političku karijeru, razumete. Mene zanima da pišem i da slikam. Zato mi je ova nagrada draga, zato mi je drago kad su me pozvali u Veneciju, da zato ne bije na leo što nije mnogo slikara doživjelo. Da slično glavni selektor zove na zatvaranje, znači, to su one stvari koje daju veliko zadovoljstvo. Govorili smo o konju kao motivu, jednom od glavnih motiva i za vaše knjige, ali pre svega i za slike. Šta su još motivi? Pominju se i flamingosi, pominje se Feniks. Da li postoje neke faze u vašem stvaralaštvu u slikarstvu kada ste neke motive više koristili? Kako je to teklo? Mesec je takođe pominja, negde sam i tome pročitala. Je stalnost u slikarstvu. Ja simbole koje guram u slikarstvu i guram uvijek. Prilike i bojam i tim što slikam, ali
Moša Todorović, on voli moje plave slike. Ne znam zašto. To je pitanje ukusa. I vi volite neku moju sliku više od drugih, a ono će se svideti neka potpuno treća. On voli moje plave slike. On smatra su moje plave slike najvrednije za sada. One su, ajde kažemo, malo atraktivnije i u svetu i ovde. Mada ja ne mislim da je ovde ispred nas jedna divna crvena slika na koju sam ja jako ponosan. To je samo detalj, deo slike, da budemo jasniji. Da, ovo je detalj slike, ali ovo je detalj jako govore slici. Znači, ja podjednako volim sve moje slike u svim bojama. Interesantno da su sve moje slike u stvari mogli biti ilustracije hrama belih konja. Pogotovo plavi ciklus, pogotovo moji konji i pogotovo moji flamingosi. Kad su ljudi počeli da čitaju Hram belih konja, oni kojima sam dao to na internetu, ono, dok je bilo tekst, oni su rekli, e, ovde sada polako vidiš izranjuju tvoje slike. Ja kažem, pa znam, je to ceo život slika. Ja sam ovo zaista imao ceo život negdje u sebi kao, kako bi ja to rekao, pa to sam ja. Sad ćemo reći o drugim simbolima. Koji? O Feniksu. Flamingosi, svaki, zašto? Svaki simbol koji je ostao kao simbol u bilo kakvoj religiji, bilo kakvom sećanju, ima svoje jasno značenje. Zato bi mi trebalo 10 ovakvih emisija. Jednostavno, ja ih koristim kao one, kao onu azbuk ili onaj jezik koji je našoj podsvesti jasan. Eto. A što reći o bojama? Vi koristite veoma žive boje. Ima naravno i nekih tamnijih slika, ali uglavnom žive, vedre boje. To je vaš izbor, zbog čega tako? I da li imate omiljenu boju? I da li je možda to postojala? Da li ste imali faze neke kad je reč o bojama? Evo, mnogo pitanja u jednom, ali izvolite. Uspeću. Moja omiljena boja detinjstva je zelena. Ali, ja ne mogu slikati moju omiljenu boju, ja ne slikam za sebe. Ja slikam za sve vas. Kao i u knjigama, tako i u slikama. Dobra knjiga je ona koja se dopada, loša je knjiga koja se ne dopada. Tako i sa slikama. Tu neke velike filozofije nema. Kako ću se ja dovesti toga da se dopada, to je moje kao autor. Ja to umem, onda ja to mogu da radim. Ako ja to ne umem, bolje da radim nešto drugo. E sad, boje. Postoji bela i crna. Postoji svetlost i bez svetlosti. Tama upija, ili nema. Svetlo širi, ili ima. Kolica sladoled su bela, da odbije svetlo, da sladoled ne bi se opio. Šatori planinara su crni, da bi ono malo sunce koje imaju uspeli da upiju, da se ne bi smrzila temperatura minus 20. I tako dalje. Ugalj je crn, mora da privuče energiju, da bi napravio jako puno plamena. Onda postoje tri osnovne boje. Što je plava, žuta i crvena. Ajde da se osvrnemo oko sebe. Crvena je u nama, zezite meso, naše telo unutra crvena, krvi je crvena. U prirodi ima manje osim nekim plodovima, ali nebo su plava i žuta. Tamno plava, noćno nebo, svetlo plava, dnevno nebo. Boja sunca ili zvezda, boja svetlosti i boja neba kada se pomešaju daju smaragno zeleno. Smaragno zeleno je kontra pečene sijene ili burnt sijene, koja je u stvari boja zemlje, crnice, one plodne zemlje. Znači, zelene boje koje odmere oči ili dolazi na noge. Crvene boje koje uvlači, koje izvlači oči iz duplje, ono vuče pažnju. Žute je boje prostora. Obojite ovaj zidu žuto, nećete moći sediti u prostoriji. Jer će pažnja biti svuda. Plava boja, boja duha, nebe, vazduha, hrana ne može biti plava ili materijalna. Kad je hrana plava, ona se više ne može jesti. Ona kroz ljubičast prelazi u plavu i onda je pokvarena, je li tako? Planine u daljini su plave, pogledajte bilo gde. Znači jednostavno plava gubi oblik, crvena dobija oblik, zelena daje kretanje. E sad svaka kombinacija tih boja opet u rečniku ima to. I to je ono što sam ja napisao u mojoj monografiji, jedan te eseje moje. Nekada davno zemlja je bila upaljena crvena lopta, onda su se na nebu spojili boja neba i boja sunca i onda je pala prva kiša i tako je došao život. I ta kiša je došla u zelenoj pravoj liniji, na crvenu oblinu. Šta je nejasno? Što je meni jasno, u stvari moja asocijacija na sve ovo o čemu govorite, ali i u vezi sa svim onim što je napisano vašim knjigama, ali i slikama, jeste jedna zajednička nit, možda grešim, ali recite, priroda. Sve je to nešto što je prirodno, nekako čak, možda ste u duši ekologa da toga, a da možda na neki način i to ne ispoljavate, šta jednostavno priroda nekako ispliva iz svega ovoga. Ja nisam ekologa u duši, ja sam više od toga. Bravo, reč priroda, evo to nisam proverio u priči o Harfi, nadam se da me Salemo izdavač ispoštovao ponovo. Ja reč priroda pišem sa velikim P. To je moj pravopis i to je nešto što ja insistiram. Priroda je ono što je u nama i ono što je oko nas.
Mi smo svi deca, znači kad kažem priroda, to je ono što je gospođa Mićeri rekla, u telu velike majke. Upravo to je rekla, ja to zovem priroda. A sve to ima veze i sa Bogom, opet je to povezano na neki način. Bog je u nama i svuda oko nas. Ja ne moram otići u crkvu da bi znao da li sam radio nešto dobro ili nešto loše. Ja to jednostavno znam, ako sam, pogotovo ako sam više svesan, ja to moram znati i bez toga. To je veoma prosto. Znači, ja sam to pisao u harfi, stari egipatski hram, on izgleda na vrat, na ulazu hrama i zida sa malim horusom u rukama kad uđete na plafone naslika lika Ozirisa. U čemu je razlika u današnje crkve? To je isto to, zar ne? To je ono što sam ja rekao sad skoro, znači kad bi sada ostao kamen na kamenu sa Atonskog rata, neko bi u ne znam kom veku napisao, stranici 21. veka bili su mnogoborci, Hristi bio vladar Panteona, glavno božanstvo bilo Sveti Đorđe, Sveti Nikola i tako dalje, a glavno žensko božanstvo bile Sveta Deva Marije. Isto tako ja sam počeo priču o harfi kurzivom, koji je meni veoma drag, kada bi arheolozi 25.000 godine 605, naprimjer sad ne znam kako sam to tamo napisao, iskopali zvezdni stadion, bi napisali ovdje je bio hram boga fudbala, i da se krajem 20. veka naročito bi razvio kult boga Džaje sa levom nogom veće od desne, što je vjerojatno predstavilo ritualno kruženje svetog kursa Evra. I to je sve tačno. Ali evo vidite sami koliko to zapravo ima veze sa pravim dešavanjem. Nikakve. A sve je tačno. Jel šta su religije? Religija nekad neko osmislio, uvijek ih je neko nekad osmislio. A u stvari se radi o osjećanjima za koje nemamo ni reči, koje ne možemo ni naslikati, ni otpevati, ni nazvati, ujednostavno imamo u sebi. Iako mi mnogo loše radimo, sama naša priroda u nama će krenuti protiv nas. Ili napraviti sankciju, i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Dobro, proverit ćemo svojevremeno u nekoj dalekoj budućnosti da li ste u pravu u vezi sa stadionom i kako će oni kasnije u nekoj dalekoj budućnosti. Nadam se da nisi. U budućnosti zaista tako tumačiti sve ovo što se danas dešavalo, pa i na stadionu Crvene zvezde. Ali hajde da nastavimo o slikarstvu. Da li imate omiljene tehnike? Neke? Ja sam jako volio da radim akvarelu. Ali ja ću sad priznati, akvarel sam nekada radio dok sam imao vremena za to i kad sam mogao da letujem, dok sam bio sam i dok sam opušteno mogao da letujem, sam ja volio da radim akvarel. I ulje na platnu radim kao da je akvarel, oni koji se razumiju tehnike slikarstva, znači meni da Mićeli je bila naročito fascinirana mojim tehnikom slikarstva, zašto? To je ono što stručnjaci znaju. Za ulje se kaže da se ona može premazivati više puta koliko hoće, puta je ne može. Način na koji ja slikam, ako pogrešim, ja mogu da bacim ili mogu da slikam nešto drugo. Znači ja slikam ulje kao da je akvarel, prednost imana akvarela za loše tehničare, to je jedan potez i ne može da se ispravlja. A ja volim da slikam iz jednog poteza u nastupu inspiracije i da tačno sve mora biti u dlaku na svom mestu radi kompozicije. Da li to znači da slikate brzo u zanosu, u jednom, koliko vam treba, na primjer, za jednu sliku, ajde ako ćemo da banalizujemo? Ja nikad ne znam koliko je to sad, bio se iznenadi pa nekoliko je prošao malo vremena ili mnogo vremena. Ali ja slikam dok ne naslikam, dok nisam zadovoljan. Ja tada zaista ne znam koliko sati. Takav utisak i ostavljaju vaše slike da su to neki brzi, lagani potezi, vešti koji u jednom zamahu se napravi slika. Ja ste mi šlagur dali. Ja sam mnogo puta gledao ljude koji se muče sa tim što rade. Ja to nikad sebi ne bih dozvolio. Ako nešto ne znaš da radiš, plati neko ako ume ili radi nešto drugo. Jer ako mi radimo nešto što znamo, mi tako prenosimo svetlost. Ako se mučimo sa nečim, mi taj mrak prenosimo drugim. Znači, ovu moju ruku ne pokreće mišić, on koči, pokreće volje. Star čovjek ima teže pokret ili mu je se smanjila životna volja. A ne zato što je atrofirao, ako me razumete što hoće kaži. Da sve dolaze iznutra. U osnovu šta su godina. Evo recimo, Picasso je sa 75 godina, on se zabavlja Picasso, ipak bio mnogo mlad, duši kao i Charlie Chaplin, kao i mnogi veliki ljudi. On se sa 75 godina zabavljao sa Brigitte Bardot kada je bila na vrhuncu karijera. Ja sad tu mi je malo onako postavio problem jer ja prvo još nemam, daleko sam od 75. godine, još uvijek daleko, a i nemam nekdo oko sebe Brigitte Bardot na vrhuncu karijere, tako da to ono ostaje malo nedostižan za mene za sada. Pa ćemo vidjeti šta ćemo. Dobro, ali... Otkud kod vas afinitet ka slikarstvu? Kada je to krenulo? Da li od nekog detinjstva? Moja tetka Gordana Lazić, to je ona čuvena, to je ona klasa Miće Popovića, Milića, Stankovića.
Ja sam živio u Rajići, tu sam rođen, tu sam odrastao. Akademija je bila tu blizu, oni su imali akademiju, oni su samo su išli to neki materijal. Moja tetka mi dovlačila svoje kolege slike, znači ja sam bio likac, mene učili da crtaju. Ona me učila da crtam, ali on me nije učila mukotrp, najde sad učimo da crtam. To je bilo onako usput u prijatnim fazama. Onda je bila Cvijeta Zauzorić, gde su svi slikari i svi su mogli crtati po zidu. I slikari su slikavali taj zid. Mene tetka vodila jednom ili dva puta tamo, mislim dva puta, i dala mi olovku da crtam ja po zidu, što je meni od sa 4 godine bilo, možete misliti šta. Ali ja sam njih dosta naučio i dosta čuo. Interesantno mi su me zaklinjali da ne upišem akademiju nikada. Zbog čega? Da me ne bi promenili. Ti si svoj i poseban. Uvelo neke šablone. Bravo. I onda se pojavila Mirjana Živković, ona legendarna urednica kulturne strane politike, koja je imala posebnu vokaciju upravo prema slikarstvu. I sad, Mirjana Živković meni otvara izložbu za života, ne znam da li nas ima petero koji me ona otvara izložbu za života. I ona tada, ja sam tada na početku karijere buntovna budala, još nisam ništa toliko uradio. Ona govori jednu rečenicu, vrlo bitno, to je u kući Đure Jakšića. Pred nama je jedan mladi slikar, ili sa 30 godina vi ste mladi slikar. Pred nama je jedan mladi slikar koji je izuzetno osoben. I on je bandoglav u svom stilu koji je veoma osoben. I on će u tom stilu uspeti ili neće, ali on će do kraja ostati osoben. To je vrlo iskreno, kako je rekao, to mi se jako dopalo. Ona nije mi davala neke hvalospeve, reda radi kao što se to pravi u takvim situacijama. Ona je rekla to zato što je to bila Mirjana Živković. Ali ona je rekla suštinu. I da li ste pokušali da upišete akademiju? Nikada. A eto, u vezi sa tim i to pitanje, koliko je to bitno sada, da li je neko akademski slikar ili ne? Giotto nije bio akademski slikar, Van Gogh nije bio akademski slikar, Leonardo da Vinci nije bio akademski slikar. Apel u Rimu starom nije bio akademski slikar. Ne znam za one na starom Kritu, čije freske su meni najlepše slikarstvo svih vremena, vjerojatno ni oni nisu bili akademski slikari, ako ćemo ruku na srce. Znači, sve što sam ja naučio u životu, ja sam naučio sam i u slikarstvu, u životu, u istoriji, ja sam to naučio zašto je to mene zanimalo i to sam ja jurio. I u školi nisam naučio ništa, ja sam u školi gubio vreme. Škola mi služe da moram da dođe na vreme i da moram da imam domaću koji mi obično nikada nije ni za što treba. Bilo divni profesor, ja to neću kažem. Ali škola je za mene bilo usmeravanje ka nečemu gde sam ja već bio. Jer uprostite ljudi, ali postoje, ja nikada nisam bio u nekom prostoru, uvek sam se negde već bio tamo. I moja želja za znanjem i moje teme koje su bile su, nisu mogli biti zadovoljene u školskom programu i tako dalje. I onda sam jednostavno sve što me zanimalo sam se lakoćem upijao, učio ili se jako trudio da to dostignem i uglavnom uspevao. Ono što me zanimalo ja sam saznao. Što mene zanima, ja ne znam ni dan danas. A šta biste iz tog ugla savjetovali današnjim mladim slikarima ili možda onima koji tek razmišljaju o tome da li da se bavi? Ja ću dati jedan savjet svim mladim ljudima. Mislim da su mladi ljudi danas imaju manje vremena nego mi. Njih roditelji vaspitavaju kao da će živjeti u njihovom vremenu, a ne u vremenu koje dolazi, koje će biti još brže i još teže za preživljavanje. Znači, moraju dati tačnu dijagnozu. Najopasnije je kada čovjek ne da tačnu dijagnozu situacije oko sebe. I najveći mag da bi savladao situaciju, mora da tačno dijagnosticira šta se dešava pred njim. Vidim mnogo mladih koji se muče sa fakultetima i vidim fakultete koji malo preteruju sa programom. Mi smo nekad davno imali neki profesori opšte tehničko koji su iz kompleksa što je njihov predmet kao manje bitan, umali da traže više obaveza, na primjer. Ja to sada primjećam kod svih mladih ljudi koje poznajem da su svi njihovi profesori dobili otprilike taj kompleks. Znači, to su vežbe između 2 dana, treba se pročita po 400 strana i slično, mislim, malo je to van pameti. A uglavnom su stvari koje na taj način se to niti može naučiti, niti ispratiti. Ali čemu kompleks, izvinjujem se? Izvinite. Da, recite, završite. Ovo je bila podloga za temu. E sada, šta je studiranje? Fakultet je po meni vredao nešto. Dok je 1000 ljudi imao fakultet u svetu, kada je to bila elita, danas svako može imati fakultet. Bilo da ga plati, bilo da uradi ovako, mislim da sad ne primi lažne fame koje ne postoje, ono što svi znamo. Ljudi plaćaju da studiraju da bi imali nedovoljnu platu i da bi radili za nekoga i da bi imali nedovoljno. Mladi ljudi, da li vi to želite? Ja mislim da vi to ne želite. Veoma prosto.
Znači, onaj ko je sposoban da živi, neka živi svoj život kako može. Ako ne može, već tada neka se nasloni na štap. Jer ne možemo svi voditi život. Ja volim da kažem ovako, zalazak sunca na moru, divna slika. Ali celu tu sliku pravi samo prvi sloj molekula vode. Svi ostali statiraju. E tako i u životu. Mladim ljudima dajem savjet, ako žele da slike odrade bilo šta, ne slušajte nikoga ni mene. Radite šta osjećate. Ako to daje rezultate, samo nastavite. Ako ne daje, samo na vreme promenite. I nemojte se zamerati i volite roditelji, oni, jer oni ja žele dobro, a to što nešto ne znaju, ne. Nemojte se sukobljavati sa njima, jer tek tako nećete ništa uraditi. To je moj savjet za mlade. Da, evo, upravo pomenuli ste jednu pod temu u okviru svega ovoga, to je taj jaz između generacije, govorite o roditeljima i deci. Da li postoji neka vrsta jaza ili neke razlike generalne između generacija u slikarstvu? Da li vidite sada neke drugačije nove tendencije, odnosno na ono što se nekada slikalo? Ja vidim da svi pokušavaju da kopiraju nešto i vidim da vrlo malo ljudi želi da radi nešto svoje. Znači, slikari, slikajte svoje. Najčiste kad ste ono što jeste. Nikada ni jedna kopija ne može biti jača od originala i tu nikada nećete biti veliki. A niko od vas ne kreće da slika da je bio 79. olimpijadi, vi svi kreće da slika da biste bili prvi, inače niste iskreni. Svi koji nešto radimo. Ili ćemo želiti da budemo među prvima, ili to nećemo želiti da radimo. Svako kaže, meni to nije bitno, ja mislim da laže. I da to jednostavno nije tačno. Znači, svako može biti najbolji u onome što jeste. Ja ne mogu biti vi ne možete biti ja. Ja bi bio vrlo loš vi biste bili vrlo loš ja. Ali u obrnutnom smislu mi to možemo do maksimuma. I sad ako mi svi sebe podignemo na onaj nivo, da možemo sebe da iskažemo, izražemo, da znamo, onda je to to. Ako ne možemo, onda smo sluge u životu. Onda smo masa za oblikovanje, onda smo ni deo maltere, ali mora i maltere da postoji. To je ono što sam rekao statisti i... Da, ali je prirodno da, u stvari ono što se od svakog od nas očekuje, da damo maksimum od sebe, pa sada dokle dospemo, jel' tako? Neko je prirodno možda i predodređeno bude prvi, ali najbitnije je dati maksimum. Pa pitanje je šta je prvi, da li je moje kolano važnije od mog oka ili moje uvo važnije od mog nokta, to je sad veliko pitanje. Ima tu mnogo uloga i mesta, ima tu mnogo je toga. Dobro, znači život nije baš uvijek takmičenje ili jeste? To je filozofija malo. Takmičenje nije filozofija, ovo je sjajno pitanje. Skidne kapu na ovom pitanju. Život je postalo takmičenje u momentu kada smo ubačeni u stampedu. Ali život nije takmičenje, na taj način se moramo svađati. Postoji smeh, postoji osmeh. Meni je drago kad vidim nešto što je bilo bolje od onoga što sam imao do sad, ja ću to usvojiti. I sebi ću smatrati idiotom ako to ja sada ne usvojim, jer je bilo bolje od mog načina. Čekaj, vidim bolji način za kuvanje kafe, parkiranje automobila, oblačenje pantalona, ću ga usvojiti. Jer to je mnogo bolje od onog što sam ja imao do sada. Ali to nije takmičenje, to je normalnost. Upravo ste me podsjetili na ono što sam malo čas htela da vas pitam i prekinula vas, a odnosi se na komplekse koje ste pomenuli, a tiču se neki profesor koji je to da bi dali važnost nekom svom predmetu koji neki smatraju nevažnim. Koliko stvari kompleks suvišan? Ako neko vredi, ako zaista vredi, zašto bi imao komplekse? A neko vredio ne može imati komplekse. Onaj ko ne vredi, on će to isticati. I on će gledati da koči sve ostale ljude. Ali mi to znamo, to je jednostavno tako. To je ono što sam rekao, neke duše idu na gore, neke se trude da idu na dole. Znači, postoji ljudi koji će želeti da vas sapletu, koji će biti ljubomorni, zavisni. Ali ljudska duša je nepotpuna. I nezadovoljstvo ljudske duše daje to što daje. Vi ste malo čas pitali za jaz generacije. Sadomazohizam je nastao tako što se generacije više ne poznaju između sebe, roditelji i deca. I nedostatkom te emocije. Velika većina ljudi želi da se vrati u fetus, podsvesno, u ono stanje kad su bili potpuno pasivni, u kome su imali sve. Razumete šta hoću da kažem. Jer kad vi neko drago ne vidi, to je sad malo ide u mišeizam, kako ja to nazivam, ali postoji čuveni mišin zakon dodira. Ako mi neko drago ne vidimo 20-30 godina, to mogu da budu stric, baba, tetka, komšija, ne mora biti emotivno. Da li će mi reći o dobar dan kako ste, da li će mi ščepati sve snage? Da li će ovoga to zaboleti ako postoje emotivno među nas neće? Uradite tako sa prvim prozikom na ulici. Zabolet će, izbit ćete u vazduh. Ljubavnice se ugrizu daleko od toga da im ne prije. Izađite na ulicu, ugrizite bilo kog prolaznika isto, tako on će je ukati. Znači, isto nije isto ono što duša traži.
što telu prija ili ne smeta. Ono što duša ne traži, što je višak, to će telu jako smetati. A dodir je nešto, to mi nismo učili u školi. To sam davno, davno našao, kad sam počeo da odbručam uopšte sve. A mene je mnogo naučio ni stari školski program i politikin zabavu, nikako sećam, na divnu školu dokumentarnog programa. Da li u Auschwitzu, da li u Mauthausenu, to sam zaboravio. Nemci su pravili jedan eksperiment, Nemci, fašisti su pravili jedan eksperiment, da nijedno novorođenče ne može da preživi bez dodira duže od 48 sati, jer to nas nikad nisu učili u školi. Da li shvatate... Ni u porodici. Ne. Da li sada shvatate koliko je vrednost dodira? Onda sam ja shvatio, Robinson Crusoe nije mogao da postoji onom obimu kako je to napisano, da je mora imati urođenike na ostrvu. I teda, i teda, i teda. Ako me shvatate. Jer jednostavno, dodir je vrlo bitan način prenošenja energije. A da li su i slike način prenošenja energije? Koliko vi prilikom slikanja, nešto ste pomenuli u vezi upravo sa ovom temom, razmišljate o publici, a koliko je to stvar vašeg nekog unutrašnjeg poriva, doživljaja i kako naći tu ravnotežu, kako izlazite na kraj sa tim i čime se rukovodite? Ajde sad da pokušam budem potpuno iskren. Evo, ja sam od početka. Ja ne razmišljam publici kada slikam. To je činjenica. Ja razmišljam samo o slici. Samo pratim ono što sam krenuo da pratim. Ali, meni kao da već postoji taj, da li je to program za kompjuter, da li je to moje usmerenje, da li je to moj, pa ne znam kako bi ja to sve nazvao, ja nemam reč za to, ali ja nikada neću slikati ono što neće doneti dobrobit. Ali ja to primetim kasnije. Ja nemam tu namer, ja želim da to uradim, jer onda bi to bilo važno. To jednostavno kreće iz mene i to tako ide. I svaka moja slika, znaš sam ja ponosan. Sva mala deca, vi znate da deca pamte nebo malo duže nego mi odnosi da se mi kasnije ubaci materializam. Sva mala deca obožavaju moje slike. I neka se čak vezi i neće se odvoje od moje slike i smeju se i oduševljeno se. Tu sam strašno ponosan. To mi je rekao vaš kolega da ne spominje mnogo jer bi mogli pogrešno me shvatiti. Sam rekao, baš ću da spominjem jer to je istina. Ako me tu pogrešno shvati, taj mi ne treba. Znači, tu vidim prepoznavanje duše. Ja prvi ne nameravam da imam više od 35 godina ikad u životu. Ja mislim da ću tako živjeti jedno 150 godina. Iako je to mana, ok, onda se nismo razumeli. Drugo, postoje neki ljudi koji nose moje konje s kontinenta na kontinent, biznismeni poznati, ali ja sam zakleto lice, pa ih neću sad imenovati, u strahu da će ostati bez bogatstva, ako oni smatruju da im moje konje donose sreću. Moji flamingos i ovo, znači sve moje slike imaju neku energiju, na koju sam ja ponosan. Moj zadatak je da moja slika donese čovjeku bez reči, bez dodira prosperitet, a da on to ne mora da sam radi. Da bude neka vrsta majlije, da bude neka vrsta pojačala za dobru atmosferu, za sreću, za radu, za privlačenje dobrih stvari. I to je ono što ja pokušam napraviti na mojim slikama, što mogu utkati samo osjećanjem i što mogu dati kompozicijem i osjećanjem i raspravom. Ako bi ja pogrešio kompoziciju ili bi napravio mnogo onoga što koči, što smeta, ako bi ja bacio moje komplekse, što ste malo zavikli, mi bi radili suprotno. Da, i zašto da ne reći prirodno je, ako volite publiku i da ju ugađate, makar i nesvesno, kako god to izgledalo, zar ne? Dobro, komercijalizam ponekad postoji, on zaista postoji. Ja sam vidio što se ljudima više dopada, više ne, ali ja i pored toga sam biram temu. Ja nemam nikada ni sam radio poručenu sliku ni tiču. Ja to neću raditi, da li možda im nastavlja što ne mogu? Pa ja bi te platio neinteresom. Ja tako ne radim. To dolazi jednostavno iz vas. Ako mi se to dopadne, ja ću to naslikati sam. Ako mi se ne dopadne, ne postoji način. Znači, tu sam nepotkupljiv. Ja im dovoljno lepo živim. Izvinite. Nema problema, završite. Ne, bro, jesam, jasno sve. Ovo je samo pleonazam dalje. Pa evo, nadovezujemo se opet na jednu drugu temu, to je angažovano slikarstvo, angažovano umetnost uopšte. Pomenuli ste i Picassa, na primjer, sećamo se njegove, znamo za njegovu Gerniku, koja je također naručena slika, ali šta mislite? Ali to je mladi Picasso. Da, šta mislite o angažovanom slikarstvu, uopšte o angažovanom umetnosti, književnosti i slično? Da li je to potrebno ili do koje granice, da li je lekovito do neke granice ili... Ja maštam o jednom svetu kome će sveštenik, umetnik, naučnik i političar razumeti jedan drugog i vladar. I da će govoriti jedno isto, samo svako na svoj način, maštam o tom svetu.
Da li je to utopija? Ne. To je nešto što je svima nama. Ali postoje... Prirodno stremljenje. Pa to je priroda u nama koja ima svoj prirodni život. A to kako, ko to koči, šta to radi, to je drugo. Ja živim za taj život. Smatram da svako angažovano slikarstvo može biti angažovano u smislu prirodnih pokreta, ali ne u smislu... Mladi Picasso je morao da preživi, to je jedno. Ja mnogo više cenim Picasso, da li o to možda neko drugo misli, to je bilo mnogo duža priča. Ali taj Picasso koji je bio mnogo veliki, on kasnije, on te kasnije postaje veliki Picasso i tek onda on više ne radi slike po poručbini, zato što taj Picasso to nikada ne bi prihvatio. To je jednostavno to. Angažovanje u slikarstvu, umetnosti u knjigama. Mene lišava nagrada, lišava me društvenog statusa koji ja na taj način ne želim, ali mislim da to ništa neće postići. Mislim da to rade ljudi koji žele da sebe podignu, kao što ljudi ponekad ulaze preko veze u partiju. Partije su pune sposobnih ljudi, ali su pune i onih ljudi koji su tu ušli samo zato da bi oni nešto učarili. Mene na to podsjeća angažovanje u slikarstvu, ako me razumete šta hoćete. Da, i ko obično u partiji pobedi, ko preovlada, kada već govorimo o partiji, ima vaš utisak. E pa vidite, ja tu imam jedno drugo mišljenje. Smatram da veliki ljudi koji su uspeli i pobednici moraju imati nešto veliko u sebi da bi pobedili čak i u tim uslovima. Znači svaki veliki, nekad davno se govorio sportista, ni nemaju školu, nije tačno. Da bi neko bio veliki šampion, mora imati jako puno mozga, veoma jaku ličnost i mora voditi svoju karijeru. I to se bez mozga ne može. Svako ko je šampion, svako ko je nešto uradio, ja ću mu skinuti kapu do zemlje. Jer prvo ja to nisam uspio, drugo velike većina to nije uspio. I mnogo lako pljuvati. I meni se nešto smetalo kad sam bio mlađi, na primjer pojave spike na TV, jao kakva me krevata. Majstor, u čemu je problem? On je na bolje mesto od tebe. Jel me razumete što ću ja kažem? Znači, ja ću poštovati svakoga koja je uspeo. Ja samo neću voleti laktanje bez kvaliteta. Ja nikad nisam imao da stane važna glumna veličina i da sad ja to izigram, ne znam ja šta, a da zveči prazno. Pa neću imenovati ni kolege, ni ništa, jer toga ima koliko hoćete. Ja to ne znam da radim i ne umem da radim, ja to ne mogu da radim. A vi ste svakako uspeli, o tome svedoči i ovaj podatak, odnosno ona vest sa početka emisije, da ulazite u Oxford, da vaše ime ulazi u Oxford enciklopediju. Dokle se stiglo sa tim? Šta o tome možete reći? Ja sam autorizovao tekst pre neki dan, stigao mi je mail, to je u redu, ti ide svojim tokom, to će biti od januara. Ali dobro, to je jedna stvar, ja mislim da sam uspio nečem drugim, imam veliku publiku. Ja sam zaista postavio da kao slikar i pisac imam veliku publiku, mnogo sam ponosan na to. A da nemam iza sebe establishment koji me gura, ako me razumete što hoće da kažem. Ja imam izdavačke kuće, ali one nisu mnogo uradile da specijalno istaknu moje knjige. Moje knjige i moje slike su isticali jedno drugo preko ljudi. Znači, ovaj vidi, pa ovaj vidi, pa dođe kod ljudi. Klik je to tako. I to je ono što sam ja ponosan, to je zaista veliki broj. Pa ne fanova, imam i fanova, dobro, ali... Ja sam mislio da sam prilično nepoznat, onda sam shvatio da me taksisti poznaju, da me u kafiću znaju, što mi se malo iznenadilo, ali to nije ono zbog čega sam ja to radio. Ali, ajde malo bude malo manje skroman. Neću govoriti da li je to lažno ili nije, ja sam sve vreme iskren. Mislim da sam malo zaslužio da malo dospem negde preko nekih crte, mislim da sam to zaista odavno već prešao i postigao. To zaista jesam. A da li sam zadovoljan, ne. Da li sam zadovoljan ovom promocijom koja je sada bila, nisam, ja nikad nisam zadovoljan. Zbog čega? Na promociji je bilo dosta ljudi, na promociji knjige. Dve trećine mi nije došlo. E sad je drugo pitanje, gde bi iz raznih razloga to bitno. Ali nije bilo ni dovoljno mesta za sedenje. Upravo to. Gde bi oni stali? Bilo bi interesantno pitanje gde bi stali, to je tačno. Neka to priroda sama reguliše. Jer vi na promociju nikada ne možete pozvati sve ljude koje znate. Ako me razumete, jednostavno ne... Oni nestaju. Nikad nisam zadovoljan, uvijek mi se čini da je nešto moglo bolje. I uvijek zaplaćuje. Evo, ja sam sinoć razmišljao, imam dva romana koje čekaju u fioci. Ja sam sinoć dobio ideju za još jedan. To je jednostavno tako. Za koji se nadam da će ispraviti ono čime nisam bio zadovoljan kod ovoga. Pa dobro, to je priroda, možda i dobro to u čovjekovoj prirodi, da nikad nije zadovoljan i da uvijek ide napred i da pokušava da napravi nešto bolje.
Ja sam jednom bio odustao. Ja sam jednom bio odustao slikarstva. Mira Živković me razumela. Sam jednu izložbu tada, jedno sam ujutro se u kafić, svi smo čitali neke futbalske vesti. Ništa, ja sam bacio kamen u vodu, a ništa nije eksplodiralo, nije se podigao taj lasić. Sam rekao, i ovo neće da radim zbog toga. Mnogo kasnije me jedan anegdota me vratila u slikarstvo, ali ja 2 godine tada zaista sam rekao, neću i neću. Ja 2 godine nisam slikao. I anegdota me vratila u slikarstvo. Anegdota? Pa kad su me zvali švedski, da. Da u Stockholmu izlažete? Da. Prvo sam mi se šalo, pitanje, pa sam onda rekao, ja više ne slikam, jel? Evo vam telefon, razmislite još malo. Ali kako je bilo za taj period, tokom te 2 godine kad niste slikali? Kako ste se osjećali? Prazno? Mislim, da li je to... Nikad se nisam osjećao prazno. Uvijek sam ja imao... Pa oni koji me znaju, znaju što pričam. Kako prebroditi taj period neslikanja kada se zna, kada ste se verovatno osjećali slikarem u duši? Uvijek sam ja znao da ispunim sebi život. Sad to što ja nemam minut radnog staža i što nikad nisam radio nizikom, što sam spevao da živim od slike, od svega što sam radio, a bio sam malo i nestašan. Kao mali mene su izbacili iz 8. gimnazije. Moj prvi početci posao bilo da sam za Crnogorcu predavao farmerku Knez Mihajlovi, tamo gde sam odrastao još iz osnovne škole. Znači, ja sam život prilično naučio. Ja spadam u vrlo malo slikara koji mogu da žive od svojih slika. Čak i prilično udobno. Znači, bio sam na Maldivima, obišao sam dosta sveta, znači, ajde da sad ne pričam o tome. Ali, te 2 godine ja sam živio isto kako sam i živeo sve vreme. Ja uvijek živim nekako isto. Samo, tada sam bio čvrsto rešen da u ovom svetu ja ne mogu da kažem ono što ja hoću. Onda je to došlo kasnije. Ja tek sad, u stvari, dolazim u situaciju da govorim ono što bih možda želeo da kažem. I ljudi kao gospodin Grasso, gospodin Micheli, Bože gospodin, ja ne znam da li je ona sinjorina ili sinjora. Nije ni važno na kraju krajeva. Ali neka bude gospodja. Oni počinju da... To je divno, nisam ostao nerazumljiv kao velika većina. Znate koliko je bilo umete koji su imali vrednosti? Nikad ih niko nije shvatio. Zato što nisu imali onaj drugi deo sebe i ličnosti da to iznesu. A možda je to i u stvari baš prirodno. Ja ne znam sve i ne mogu znati sve. Da, pa ako se setimo, ima mnogo primjera da najveći naučnici i umetnici u svoje vreme nisu bili dovoljno ni cenjeni, ni shvaćeni, zar ne? Ja sam tada rekao, tada kad sam se vratio iz slikarstva, neko mi je to rekao, ja sam rekao, slušaj ovako, evo tebi sva slava moja posmrta, a daj ti meni sve pare odmah sada. Ne mislim, je mnogo drugačije, ali malo sam karikirao. Dobro, ali evo da pomenemo i vaše rusko poreklo koje ste vi već pomenuli. Slučajno ili ne, promocija vaše knjige Hram Beli konja bilo je u Ruskom caru, to je jedan lokal u centru Beograda. Šta možete reći o svom ruskom poreklu i tome kako se sada osjećate? Vaša porodica je davno došla. Nije porodica, došao i je deda samo, bez ikog. On je došao 1919. On je bio član one škole oficirske, on bio mali dečko, sa 9 godina krenuo na put preko Vladivostoka, Šangaja, stigao je 19. sa 11 godina došao. Znači on je Mihajl Ivanović Kravcov, zapravo me prezime Kravcov, to je ono je sa kvačicom, i znači u prevodu Lepoticić, Lepoticin sin. I zaista to moram da isteknem. I moja baba i moja majka su bile vrlo poznate lepotice. Moja bivša supruga, kažu svi, da je stvarno jako dobro izgledala. Tako da postoji neka porodična tradicija u tom prezimenu, zaista. A on je došao sam. Moj pradeda da je bio oficir. To on je bio onaj mlađi sin koji ide ili u popove ili oficir. On je postao oficir. Poginuo u revoluciji. To je sve što znam. On se zvao Ivan. I to je... To je otprilike sve što znam. Ja sam pokušavao da nešto nađem. Bio sam jednom u Rusiji. Jednom je poslao jedan prijatelj, i to baš iz tog kraja, to je taj Rjazan, malo prema Jesenin iz tog kraja. On mi je poslao, on je živao u Rusiji, on mi je poslao jedan časopis njihov sa Sisečkom, groblje rusko, i oni novi ruski kriminalci, kako imaju one grobove automobile, groba braće Kravcov,
Ja sam se uhvatio malo za glavu, se pitao da li ste neki moji rođaci. Možda i nisu. Možda i jesu, a možda i jesu. A vaš deda kada je došao ovde, oženio se? On se oženio sa mojom babom Milanovac kada je bio na trenu i bio šumarski inženjer. Srpkinjom? Da, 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 da. On se oženio sa njom, majke mi iz drugog kraja Srbije. Moj otac, interesantno, on se deklariše kao Srbin. A vi? Ja sam Rus. Ja sam čisti Rus. Ja rusku muziku bolje osjećam od srpske. Ruske akorde bolje osjećam, lakše igram. Dok mi se igrao, lakše igrao rusku muziku nego srpsku. Više mi je u telu, mi je u genima. Ali vam ne smeta kada kažu, kako su ono rekli, ruskog porekla, umetnik iz Srbije ruskog porekla ili tako je? A ima to veliku konotaciju. U vreme kada je Rusija na tapetu, ako su oni napisali tačno, srpski slikar ruskog porekla, ja se izvinjam, ali to je novinarska, evo kažite i vi sami. To je novinarska, ni po babu, ni po sričima, nego kako jeste i kako treba da bude. Zar to nije divno? Oni to nisu sakrili, zbog ne znam ja čega. Maja Odžaklijevska je povodom promocije vaše knjige rekla da su vaše knjige i vaše slike zapravo vaša deca. Šta vi kažete na to? Maja Odžaklijevska je moja venčana kuma. Kad sam ja morao da otimam moju ženu, pošto meni steli za zeta, kao u 15. veku, zbog realne opasnosti, ja sam je doveo da prve večer prespava kod Maje i tako je po hajdučkom običaju postala kuma. Tako mora biti. Da, mora se. Šta se mora, mora se. Tako mora biti. Ljudi, ja sam s Majom odavno već bio jako veliki prijatelj. On je intimni prijatelj koji je mogao da bane u 12 noći jedan i obrnuto. Ona voli moje slike, moje knjige, zaista. Ona je neko od ljudi koji ih među prvima čita. Ponekad, ne uvek, ali ponekad kad napravim sliku na ovoj, pošaljem njoj sliku. Ali onda ja imam milion deca. Pa evo... Ali jedna jako mudra žena. Ona ima drugu vrstu mudrosti od mene. Ona zna ono drugo, što ja ne znam. Šta je to? Koja je to strana vaša koju ona? Pa ne bih ja to stavio, ne govori da ona zna mene. Ja mene znam najbolje, kao što ona sebe zna najbolje. Ali u poznavanju života svega, ona zna one delove koje ja ne znam. Koji su to delovi? Da li to nešto racionalno, emotivno? Ne, apsolutno racionalno, ima drugi pogled. I onda kada se ja negde malo zapetljam, ona mi je odličan sagovornik da mi pogleda sa njene strane, da će bolje videti nešto što ja ne vidim i obrnuto, naravno. Na kraju smo naše emisije, pa obično se na kraju i govori o planovima. Nešto ste pomenuli, pomenuli ste neke knjige koje već imate u glavi, možda neke i u rukopisu. Šta možemo u budućnosti očekivati od vas i s obzirom na ovo što ste pomenuli, neke detalje iz vašeg života, da li možda razmišljati o nekoj autobiografiji? Sad ste me zatekli potpuno. Autobiografiju kad bih ja napisao, 80% mi ne bi verovali. Tim pre treba je napisati, zar ne? Zar to nije prvi argument? To ne mogu da napišem. Ne. Zbog čega? Ne znam. Ali sam tako osetio u trenutku. A ko bi mogao onda da napiše? Da li biste uopšte mogli nekom da prepustite tako nešto? Da, mi ste u pravu potpuno, samo što ja mislim da mi nije vreme za... Mislim da mi nije vreme za autobiografiju, osjećam proste gledalce, proste auditorijum, ali ja tako osjećam, tek sad osjećam da će eksplodirati u onom pozitivnom smislu, da će tek sad uraditi moje najveće dele i ovdje, životne dele i sve ostalo. Jednostavno tako osjećam. Možda još nije vreme za autobiografiju. Možda nije vreme. Jer ovo do sada bi bila mnogo anegdota koja nema kraja. Dobro, možda, ajde sada da ne polemišemo, ali možda treba autobiografiju pisati u hodu. Nisam mislila da ste vi na kraju karijere, pa da zbog toga treba pisati, naravno. Ali možda treba je pisati u hodu da se ne bi zaboravilo ono što u ovom trenutku osjećate, a to što dolazi o tom potom, ugraditi, dodati. To moji prijatelji znaju. Ja imam pamćenja. Prilično dobro. Zaista vadim anegdote. Moj život je gomilane. I uvijek sam ja govorio, život je jedna ozbiljna zafrekancija. Ali tamo gde je ozbiljno, ne teče. On teče samo kroz ono što je zafrekano. Život to zaista jeste. Dobro, mimo autobiografije, šta još možemo reći o nekoj bližoj, da li je budućnosti kada reč o nekim planovima, onome što biste možda i želeli? Ja sam planirao neke stvari.
E sad sam dospio u situaciju da ću da pustim da vidim šta ću izabrati od onoga što će mi ponuditi. Jer sada sam u toj situaciji. Nešto ću izabrati, nešto neću. U ovom trenutku zaista ne znam šta, u ovom trenutku zaista želim da se malo odmorim. Sigurno ću se odmoriti do nove godine. Dve knjige za 6 meseci. Bilo je angažmana tih po Italiji, ovoga onoga. Ovo Oxford mi nije angažovanje, to je posledica. Puno sam slikao, puno sam pisao, sve hoću malo da se odmorim. Sada moram još jedno potpitanje, s obzirom na ove vaše afinitete, u stvari dokazane i u slikarstvu i u književnosti. Da li možda imate još neke afinitete ili možda, možda ćete otkriti još nešto, još neki svoj talenat? Neki su i rekli da imate više talenata. Glumac neće biti sigurno, jer za to nisam sposoban da pevam, ne umem. Imam moj kum koji mnogo bolje peva od Berija, čak i da je sluha. Ja mogu da odsviram melodiju jednom rukom, ali ne više to. Ne mora da bude vezano za umetnost, zašto? Šta bude, bude. Ono što mi bude prijeliko, ja ću to pratiti. Ono što mi ne bude prijeliko, kao i do sada u životu. Ali ja u momentu nemam plan. I neka tako bude jedno vreme, u jednom trenutku. Znači, ljudi neki juri u stampedi, ja obsesivnost u ovom trenutku neću imati. Uspeću tako. Želim vam puno uspeha u daljem radu i u životu uopšte. Hvala vam što ste govorili za Glas javnosti. Hvala i vama i Glas javnosti mi je bio posebno drag, to sam rekao pri emisiji, sada ponavljam, još iz 20. veka. Hvala i vama i vidimo se. Poštovani gledalci, naš gost bio je Miša Mihajlo Kravcev, slikar, pisac i možda još ponešto. Hvala vam na pažnju.